Pred početak žetve pšenice, nervoze koliko hoćeš kod poljoprivrednika. Da se razumemo, kiša koja je mestimično pala nije bila dovoljna da zrno nalije kako smo očekivali. A to znači da prinosi će biti smanjeni. I igranka oko cene pšenice je još tu prisutna. Razloga za brufene koliko hoćeš. Ali da ne bi mi sada nagađali, dali smo reč nekolicini ratara i evo šta oni kažu o ovome. Pa iskreno rečeno, ovo ludilo sa cenama inputa i sa gotovog proizvoda, ne znam šta može da donese. Može da donese neku trenutnu korist, ali generalno gledano nema stabilnosti, nema sigurnosti, nikome to dobro ne donosi. Što se tiče same cene pšenice, ja mislim da treba da baziramo na svetsku cenu pšenice, jer naši proizvođači su isto dali robu i u stvari uzimali su repromaterijal po nekim važećim i dosta visokim cenama, tako da bi imali neki, bar da pokrije troškove i da imaju neki solidan dohodak da bi mogli obnoviti proizvodnju iduće godine, pšenica bi trebala da bude oko 30-35 dinara. A što se cene tiče, opet i to nezahvalno reći sad u ovom momentu. Trenutne cene i na svetskim i na našim berzama su nestabilne, idemo gore pa se malo vratimo dole, pa sve ispod 36 dinara bi bilo nerentabilno i smešno ponuditi poljoprivrednim proizvođačima. Jer ako pogledamo prošlu godinu i prinose od prošle godine i cenu od prošle godine, znači od 18 do 20 dinara u žetvi, dolazimo do same proste kalkulacije da ako su repromaterijali otišli minimalno duplo gore, znači to je argumentovano. Cena ne bi trebala bude ispod 36 dinara, u zavisnosti od prinosa, normalno. Pa cenovno, što znam, ja pšenicu lagerujem u silose i tek u februaru prodajem. Kukuruze, tako evo, još nisam i dao, mada je cena sad malo i pala. I tako da, da čekam. Što se tiče cene pšenice, ne očekujem ništa, ali ne vredi samo da se nerviram. Ali kruže neke priče da će da bude od 25 do 27 dinara. Sada na berzi počela je naglo da pada, ne da pada, nego naglo, iz dana u dan po dinar i više padne dole cena. Tako da me to zabrinjava, jer ako bude cena ispod 35 dinara, mislim da će malo ko da može da opstane sa proizvodnjom pšenice da nađe neku računicu. Ječam kosijama, evo pri kraju, je poražavajući. Bila je suša, nije bilo dovoljno kiše, kada je došla nije mu pomogla. Od 20-25 metara po jutru se kosi ječam, što je jako loše. Vidimo, cena opada nenormalno, za 5 dana je palo po 5 dinara, sad se ni ne zna koliko će biti. Pšenica isto loša, a što se tiče ostalih kultura, suncokret, kukuruz, soja za sad je jako dobro. Ali još je to rano pričati. Pa ne znam šta bih vam na to rekao. Cene pre žetve su bile dobre za naspram svih uslova ostalih. Ali cena je pred žetvu naglo počela da pada. To je po meni samo igra velikih trgovaca. Svi zemljama u regionu su cene veće po 10-15 dinara. Ne znam sad tačno da vam kažem, nisam provjeravao. Tako otprilike zadnji podatak, ali su cene veće. E, to nas sad muči jako, taj pad cena, ali šta ćemo? Naučili smo, eto, ja radim nekih 12-13 godina kako sam završio školu, tako je uvek. Ono se ne zna šta će biti sa novim rodom. Mi vidimo šta je sad tržište, u stvari šta je berza pšenice, cene su otišle do neba, izuzetno su dobri, izuzetno visoke za nas koji ćemo da prodamo pšenicu. A na šta će se to sve dalje odraziti, ne znamo, jel? Sve to cenovno je to jedan veliki lanac, jedna spirala, jedno drugo vuče, dobra cena pšenice, odlazi nafta stalno gore, đubrivo poskupljuju, semena poskupljuju, ne znamo šta će se dešavati dalje. Jedno od pitanja bilo je vezano za ograničenje izvoza pšenice i kukuruza. O tome naši sagovornici kažu. Znači, ovo je smešno i ovo nije trebalo tako da bude. Uvek mi nešto izmišljamo, da smislimo nešto pametno, a pametno ne možemo da smislimo, bolje da pregledamo od naših kolega Mađara koji su ostavili slobodan izvoz. Jel, to je demokratija, to je slobodno formiranje cena na tržištu. Ovo
ja mogu da nazovem monopolom. Znači, ovo je zatvoreno tržište gde mi usled velike ponude imamo smanjenje cena. I to sve opet ide na uštrb proizvođača. Zar ne bi trebali proizvođači koji su sačuvali svoju robu da prodaju skuplje i da zarade nešto, bar oni da budu nagrađeni? Međutim, ne, kod nas je to sve kontraproduktivno. Znači, ko se trudi da nešto radi, da nešto zaradi, da nešto stvori, njega nećemo, hoćemo onog koji nije produktivan. Pa kako gledati? Gledati celokupnu svetsku situaciju. Situacija u svetu nije dobra. Mislim da je dobro što država mora da drži kontrolu. Ne može sve da se proda iz zemlje i da se ostavi. Na kraju krajeva, vanredno stanje. U vanrednom stanju sve je dozvoljeno. Osnovno znači da stanovništvo bude prehranjeno, da bude prehranjeno i da budu proizvođači zadovoljni. Ne možemo mi reći da nismo zadovoljni. U stvari, proizvođači malo imaju pšenice stare. Pšenica većinom kod trgovaca. Oni će najviše da zarade. Da li će oni podeliti tu zaradu sa proizvođačima? Neće, kao što neće ni sa proizvođačima šećerne repe podeliti. Zarada je znači izuzetno njihova samo. Pa kukuruzom mi smo uvek dobri proizvođači, ali prošla godina mi smo ovde na ovom terenu imali 5 tona po hektar, imali smo sušnu godinu, nismo imali dobru proizvodnju, stočarstva je sve manje, znači potrošnje unutar zemlje je sve manje što tiče kukuruza, ostaju količine za napolje. Ali sve opet moramo gledati kroz neku spoljnu situaciju u svetu, svi sebe gledaju. Tako i Srbija mora sebe da gleda, pa po cenu i nekih mera koje nisu popularne. Ili ograničenja, ili neke blokade, ali kontrola se mora uspostaviti. Šta tačno imamo u zemlji da znamo? Mislim da je to velika greška. Sad ne mogu tačno da kažem, to se desilo da su bili zabranili izvoz kad je Milosavljević bio ministar poljoprivrede, pa sam bio kod Olivere Kovačević gost u emisiji Da, možda ne, gde sam rekao da je država napravila problem i nama i sebi. Evo, to se sad ponavlja. Imaće država problem šta će sa pšenicom, a i nama je problem što neće da imamo. Ja možda ću da mogu da lagirujem kod mene, ali će da bude problem i gde da se lagirujem ako ostanu silosi polu puni. Da li će da može sve da se primi i ko će tu pšenicu da primi na lager ako nema mesta, jer za 2 meseca će da dođe i kukuruz posle kosidbe pšenice. Pa to ne znamo, pazite, ambari su 99% u privatnom vlasništvu. Ko ima kontrolu na njima? Vlasnici samo. Kako država da zna šta se nalazi? Mnogo objekata ima koji uopšte nisu ni registrovani, ne postoje kod kakvi hangari, šupe, silosi. Kako država da zna? Kako da uspostavi kontrolu u ovoj tržišnoj? Nekad smo mi u kombinatu Sero Mihalj tačno znali koliko s koji silosi ima čega. Ja sam bio u obavezi svakog ponedeljka za vreme žetve da obaveštavam kombinat koliko je požnjeveno, kilograma, hektara koji su prinosi. Na kraju se zna ukupno kolika je količina. Ko danas može da zna seljaku kolika je površina? 2012. godine je bio popis poljoprivrednog zemljišta u Srbiji koji nije uspeo. Pa je po drugi put urađen, pa nije uspeo i po treći put je nekako uspeo da se popiše poljoprivredno zemljište. Tek ko će popisati količine šta imamo robe po silosima, po hangarima, bilo čime. Ali sigurnost građana mislim da mora biti na prvom mestu, bez obzira kakve mere budu preduzete. Možda će biti neki nezadovoljni, ali građani kao građani moraju biti obezbeđeni osnovni životni namirnicama. Pa što se tiče te zabrane izvoza, ja verujem da je to trenutnog karaktera, jer da bi dobili novac i da bi mogli da proizvedemo bolje i više i da uložimo u narednu proizvodnju, morat ćemo to da izvezemo, naravno, po verovatno boljim cenama nego što smo u početku očekivali, ali je neophodan izvoz da bi novi upliv novca došao da bi se mogla zasnovati jesenja proizvodnja. Zapravo sve je ovo očekivano. Ljudi su s razlogom nervozni, a ovo su prvi novci. Pa ne treba donositi nikakve zaključke. Treba sačekati i videti kako će se stvari dalje odvijati, jer situacija je komplikovana ne samo kod nas, nego u Evropi i svetu.